Doma sa negativnom energijom svaki put već. Gdje si sad radila? Šta si sad uradila? Mislim, nego me Miljana došla pa je bila na Libanu sa onom slobom, pa sada ne sme da razmušiva pa meni kao. Šta spremaš da jedem, vidi da sam u kuhinji. Ja rekao, prebranac, ja rekao, možeš da mi daš, ja rekao, daću ti, rekao, prvo mi kad sipam što ostane, daću ti, sipat ću, ću puno ti da. A donela je hranu sad za jedan. I sad mi je rekla, naravno, sve ona izgovorila, samo krvno sam rekla, okej, važi, ako hoćeš uzmi da jedeš, ako ne, nećeš, svaki dan ću da te pitam, ti isto, ti si. Ti nisi dužan da njoj spremaš, ona dobije ruke, sad sam rekla, ne, rekla je, znaš, kao sad, tebi su Milan i Andesan, zato što zna da sprema Milanu i zato me jebe, razumeš što ću ti kažem? Sad ona hoće da ja kažem, neću da dam njima, ti si mi preča nego Milan, a nije mi preča. I ja sam sad to njoj rekla i sad se to njoj nije svidelo. E pa. E, to je problem što sam joj rekla, ja ću uvek pre da dam Milanu, Andrijani i Sanje nego tebi. Šta ostane, daću tebi. Odvojit ću od svog dela, do njihovih usta neću. I ona je tu, razumeš, krenula se, ja sam samo rekla u redu i izašla sam napolje da ne bi držala tenziju. Boli me kurac, ja znam kako su Miljanu Kulić, ja se ne pecam. Za sad se ne pecam.